Društveni život naših učenika je izuzetno bogat. Ovo je najlepši period u životu. Srednja škola je nešto čega se svi sa zadovoljstvom sećamo i zaista se trudimo da i naši učenici ovaj period zapamte kao najlepši period u životu. Zato u okviru raznih aktivnosti, različitih predmeta, od fizičkog, istorije, geografije, srpskog jezika i književnosti pa do stručnih predmeta obilazimo sve što Novi Sad nudi i okolina, tako da vrlo često idu na jahanje, plivanje, klizanje, paintball, laser tag, adrenalin park, kuglanje, išli su na streljaštvo, nedavno su išli na escape room, to je za njih bilo izuzetno zabavno i slušamo želje naših učenika. Vrlo često oni sami dođu i predlaže gde bi želeli da idu. Naravno, najomiljeniji je na kraju školske godine kompletno cela škola sa svim nastavnicima, zovemo i roditelje, pravimo jedno celodnevno druženje na Fruškoj gori, na Stražilovu, roštilj, planinarenje, igre bez granica i to je najzabavniji dan i to se već unapred mesecima sprema. Vrlo im je zanimljiva i značajna ekskurzija. Ove godine su išli 9 dana, Italija, Francuska, Španija, obilazili su sve znamenitosti i velike gradove koji su bili usput. Spavali su u Milanu, Azornom obalom, Nica, Cannes, Monte Carlo, 3-4 dana su proveli u Barceloni, onda su se vraćali nazad, Đenova i tako dalje i uvek idu zajedno od 1. do 4. godine. Važno je da i u okviru jedne smene budu svi zajedno, tako da su naši učenici vrlo često nije njihovo društvo samo njihovo odeljenje. Oni se svi zajedno druže od 1. do 4. godine i ovde se stvaraju životna prijateljstva.